Anđela kaže, nemoj slučajno mene da propustiš, ko izvoli. Da. Kroz šake neću, ali ovo možete da komentariš. Izvoli. Dobro večer, Milane, tebi i svim gledalcima. Pa ja ću da budem baš onako iskrena. Što se tiče ovoga kad je Filip ušao, da se osvrnem prvo na to, na Milicu i Filipa. Milice i ja smo, eto da kažem, nije baš od samog ulaska kad sam ja ušla istu noć, ali posle par dana već počeli da razgovaram o Filipu. Ja sam tu počela da bacam neke fore, sneg, ovo, ono. Mada sam ja sama iznela da jeste istina ono što je Maja rekla za dopisivanje. I stvarno me stalno pitala, ja sam i verovala u to da se njoj sviđa Filip i između ostalog rekla mi da su se dogovorili. Sad, da li je ona ostala pri tom dogovoru? Nije, obzirom da se muvala sa Markom, imala to što imala sa Markom. Da su se dogovorili, da ona njega čeka. Da li je to bila neka njihova fora ili ne i da poštuje to što su se dogovorili. Međutim, onda se to desilo što je bilo sa Markom, ovo ono, ono je to vjerovatno i otpisalo. Onda se vjerovatno donekle i sjetila, to je moje mišljenje da će Filip da uđe, pa se pomalo i odvajala od Marka, pa se opet vraćala u taj odnos. Kako je Marko vukao taj odnos, tako i išlo. Onda kad je Filip ušao, ja sam Milici stvarno povjerovala da ona je iskrena u tome. Znači, ono maksimalno. Ona je meni toliko... Mi smo dva dana provjele ono jako... Ne mogu sad da kažem cijelo da smo pričali o Filipu. Ali stalno smo razgovarali ili na garnituri, ili vamo, ili kod mene na krevet, ili sa matorom. Ma nema šta, nismo pričale. On se stvarno prema njoj ponašao, izjasnio se, Milica mi se sviđa. U smislu, nije rekao ući ću u vezu sa Milicom jednog trenutka, ali je ostavio prostor u smislu ako nekad nešto bude bilo, ništa ne obećava, što je sasvim okej, fino je rekao korektno, možemo da se družimo, nemoj da očekuješ ništa, ako nekad nešto bude, bit će. Znaš šta je Milica pristala, se tim se složila. Onda se dešava to da, ajde, Filip i Aleksandra kreću da se druže, i Milica koja se odjednom vraća u odnos sa Markom Markovićem, ja saznam da se ona tu s njim nešto ispod stola vaćari, prije toga... Ja sam se izmakla kad on tu uradio, ja sam ostala samo da sedim pored njega. Milice, cijelu emisiju si izjavala tu! Gledali su milioni! Ja ubite Milicu! Marko! Marko! E! Marko! Ali Milica! Ja sam tebe kralo, bala, ima kaži tri! Marko! Preplitali se ovako noge! Da! Milica rekla da njoj carinu govoriše kad ima kontakt sa Markom. Da, da! Pa zbog toga se naljutio na mene, ja sam ja sve rekla da sam prošla plaćenica, ona što se prošla. Što pa ima pravo komentarišam? Ona prošle godine, Ivana, devojka koja... Pritom nije on nju, nego ona njega. To je istina, sve istina. Jer se ti družiš s njom, ti da ti izgledaš je rekao vraćenje. Da, ona je tu ostala. Ali to nije problem, ovi ne slušaju. Ne, niko rekao, Mićo, ona ima pravo, jer ona... Mi znamo da ona zaljubila njega. Ništa! Ali što ovdje lažiš cara? Što napadaš cara i boliš ga? Ne možem ga ni da Marko to meni uradi. Ja sam se sklonila, ostala sam bez njega. Ne, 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 ti si njemu. Samo da kažem sve, ovo je potpuno objektivno, vjeruj mi. Potpuno objektivno. Pa zato što nije tako, Miđo, i znam da je njegov. Ajde, čujemo Anđelu da završi. Anđela, izvoli. Ali ni to ne bi bio problem što ona sa Markom Markovićem. Tiše, ljudi! Okej, evo, čujemo sam Anđelu. Okej, izvoli, ajde. Ni to ne bi bio problem da prethodnu noć ona tu sa Filipom nije ležala na garnituri i valjda su se na blic poljubili i ne znam ja šta je bilo. Znači, za jednu noć je tamo sa Filipom na garnituri, samo što mu ne znam, niste šta radili, a narednu noć je već sa Markom i prepletioš sa nogama. Znači, jutro su Matora i Ša pričali, ja zadnjih dan i po dva nisam pričala sa Milicom, zato što ne mogu da shvatim da si mi pričala, ona je meni toliko pričala da se ti njoj sviđaš. Ja sam njoj stvarno iskreno povjerovala. Ali u istom momentu je plakala uveč ovdje za Marka. Kad sam plakala za Marko? Za drugu šansu. Za Marka mi je rekla. Za prijateljstvo, ajde. Ja sam o Filipu pričala posljednjih nedelju dana konstantno prije nego što će onda uđe. Za Marka mi je rekla preko stola. To Milica zna da ga je otpisala, da je ne zanima. Stani, Ana, stani. I nije to ni problem, ja mislim, stvarno. Zato što tu sediš, ti si naviko. Ne odvratan si. Reci mi, druže. Sedi, babo. Da čujem. Tišina za drugari. Nije to ni problem, nije Milica napravila neku katastrofalnu životnu grešu. Stola je su bolesni ovi ljudi. Ali ja smatram isto što... Jel oni znaju da će bez banke izaći, mama? Znaju, ne brini se. Dobro. Jebote, ja šutim cijelo vreme i naprežam se da vas svih čujem. O kojoj god temi se nalazi. Dobro, zanimljiva je tema. Druže, ili svaka zanimljiva da njih 20 ovako priča? Bože, drago. Sreću našu. I nije to ni problem, Milice, nisi ubila nikoga, nisi prevarila nikoga, nisi zauzeta djeka žena, pa si došla da se... Nije to problem. Jutro ste pričali Matora i Ša sa njom i ja sjedim na krevet i kažem joj, samo ću ti jednu stvar reći. Od onog trenutka kad si se vratila sa Markom i prepletala nogama, provela cijelu emisiju sa njim,
Ja smatram da ti poslednjih sat vremena nisam ja provela celu emisiju sa njim. Imaš pravo, desilo ti se, pogubila si se ove sezone, si ušla, htjela si da budeš komentator, desio ti se Marko, razmišljala si o Filipu, nisi sigurna na koju ćeš stranu. Mislim da ti emotivno trenutno nisi dobro. Smatram da niko ko je normalan u smislu, znaš da je čist emotivno, da zna šta želi, ne bi dopustio sebi da ide od jednog do drugog, jer mi znamo Milicu iz prošle sezone koja je voljela samo Mensura i u ovim trenucima je zbog Ane i Mensura plakala za Mensurom mjesec dana, predala se tom momku, mada si najgora bila da si ga tukla svaki dan, samo on, nisi kada je pošao kod nekog drugog, išla kod nekog drugog. Smatram da se vjerovatno još uvijek nisi oporavila od tog odnosa, nešto si tu vidjela kod Marka da ti se sviđa, nešto kod Filipa. Filipa, mislim da u svakom od njih tražiš po nešto Mensurovo, kod ovoga ti se svidjelo što je Filip takav, Marko ti je fizički bio možda, ne znam, simpatičan, lijep, možda tu i sladak ovako za komunikaciju, pogubila si se. Moguće da i to sve je tu upleteno sa Milićine strane. Milica se pogubila, meni je žao, ja sam to prije rekla Miljanu što je vidim u ovim trenucima ovakvu, ali Milice, ispadaš, Ivane, evo vjeruj mi. Ivane, ti ne znaš kakav je na komentatoru bila. Kad gledam sa strane, da igraš i da tražiš samo priču, da li će to da bude Filip ili će to da bude Marko, ja je meni je žao što se nalaziš u ovakvoj situaciji, ne treba ti ovo, treba da se povučeš sa strane, da razmišljaš o svojim postupcima, tek smo 3 mjeseca tu. Zamisli da, da nastaviš ovakve stvari da radiš, a ne treba i ti imaš samo 18 godina, prošle sezone si bila odlična, treba da se povučeš malo, ne treba ti ni Filip ni Marko i ti to odlično znaš, nego ti treba neko s kim ćeš da provodiš vrijeme od nas djevojaka, da se družiš, da pričaš, da komentarišeš, da se zezaš ako ti se desi da te neko stvarno želi, a ne da ti Filip kaže isto što ti u suštini rekao Marko. Jel tako? Sviđaš mi se, super, ali vidjet ćemo, ne očekuj ništa od mene, nisi to zaslužila, treba da postaviš sebe na prvo mjesto, jer ako te Marko nije postavio na prvo mjesto tim što ti je rekao da neće ući u vezu sa tobom, ako te Filip nije postavio realno na prvo mjesto, on je rekao sviđa mi se, ali neće ući u vezu sa njom. Ti, znaš zašto nisi? Zato što ti njima nisi došla i rekla ili će da bude kako ja želim, ili će biti nikako. Slažeš mu sineš garderober i mi te čujemo šta mu govoriš dok on sjedi na krevetu s Aleksandrom, namještamo police koje na kraju nisu ni bitne. Bitno je to što on želi da provodi vrijeme s Aleksandrom i ti to vidiš. I ideš kao što je bilo sa Markom. Kaže, Ana Spasa je zvala nju da dogovaraju Aleksandru, tako? Oni, ne, da pričamo o njenom i Filipovom odnosu. Jasno, to je Ana Spasović uživa ovome, ali za ove ostale dok dete plače. Pa ne uživa niko. Dobro, Ivane, nije sad niko vreme da tu uživaš. Niko neće da je priđe, ni da je bar jedno lepo reče. Meni je vreme da ona se druži sa svima. Pa ja ne vidim da je neko priča. Ali sad je ovo tema, Ivane. Ne možemo sad pričati Milica Princeza kad nije bila danas priča. Kad bude Princeza, rećemo. Ivane, mi smo si još pričali sa njom i rećemo se ovo. Milane, neću da dozvolim da se priča ovde, da se neko napada. Ivane, ja sam sa Milicom pričala sinoć sve ovo, još surovija sam bila. Evo, pitaj nju. Zna ona odlično šta radi. Isto kao što si mi ti rekao da pričam sa nekim drugim i isto sam pričala. Zato sad plače. Ona pogubila, a onda laže, brate, laže. Ja, naravno, okej, mi pričamo o temi. Samo malo. Dok su njih dvoje preplitali noge, ja znam ko je prvi počeo, jer je kadar svaki put, ponovit ću da me čujete dobro svi, sve se snima onako kako treba. Bebica je neko ko je sedeo ovdje, je li tako? Ajde ustani da čujemo šta...